Dejan Dragojević je u toku današnjeg dana konačno ozvaničio vezu sa Aleksandrom Nikolić. Prvi gosti kod Nenada Aleksića Ša i Mateja Matijevića bio je ljubavni par. Nas dvoje smo u vezi, rekao je Dejan. Vezu definiše vaš odnos, zar ne, rekao je Mateja. Ja sam čist sa emocijama. Ja sam rekao da se neću upuštati u nijedan odnos, ako nisam čist sa emocijama. Dalilu i Cara neću komentarisati, želim im sreću, svako bira svoj odnos, rekao je Dejan. Mi smo taman seli i krenuli da jedemo i vi nas zovete, opraštam vam ovaj put. Prođe meni kroz glavu da misli na Dalilu, ali njegovi postupci to ne pokazuju. Nas dvoje kada smo sami kao da smo u drugoj dimenziji. Iskreno plašim se ljudi i imam strah od nekih stvari, ali osjećam da se prepuštam lagano. On meni mnogo prija i neverovatno mi je jako lepo sa njim. Prolazi svakome kroz glavu da gleda on druge, ali moram da kažem da mu ja verujem, jer on meni kaže da ni jedna druga ne postoji, rekla je Aleksandra sa osmehom na licu. Ne bih komentarisala Dejanovi Dalilin odnosu, ja verujem da tu sa njegove strane nema ništa, a neću ni da komentarišem, dodala je Aleks. Njih dvoje su porekli da su imali intimni odnos, pod izgovorom da se stide, na šta su se i sami nasmejali. Moram da kažem da se sve menja, ja sam rekao da neću ući u vezu, ali vidite da sam u vezi. Sa druge strane, ljudi komentarišu šta mi radimo kada i kako, ali nema potrebe za tim, nas dvoje smo u vezi, pa ako bude intimnih odnosa biće, rekao Dejan. Ma mi smo se i ponašali kao da smo u vezi, najvažnije je da je nama lepo, dodala je Aleksandra, pa otkrila sledeće, ne postoji jedna osoba na koju ja mogu da budem ljubomorna, Dejan je moj, rekla je Aleks. Nakon ovog intervjua, njih dvoje su se osamili u sobi i pričali o emocijama i horoskopu. Meni kao vodoliji odgovaraju vazdušni znaci, ti si blizanac. Meni odgovara da imam dečka koji mi je kao najbolji drug, a to si ti. Zaljubila sam se, rekla je Aleks. Lepo, drago mi je, odgovorila je Dejan. Hajde da nastavimo da pričamo o horoskopu. Neprijatno mi je, dodala je ona, zaljubio sam se, priznao je Dejan. Zakuni se, rekla je ona. Kunem se u tebe, dodao je on. To znači da nisi. Tebi je druga situacija. Ti meni možeš da veruješ kad kažem, ja tebi možda mogu, ali ostavljam prostora. Ti ni sam ne znaš šta ćeš da uradiš preko sutra. Znači da je Mića u pravu, dodala je Aleks. Gde ćeš da živiš kad izađeš? U Veterniku, dodala je Aleks. Iznajmiću stan u Beogradu, ali ću prvo malo kod mojih. Ima jedno žensko koje mi se sviđa, govorio je on.